Kako trenutno ocenjujete nivo bezbednosti u severnom delu Mitrovice u poređenju sa prethodnim godinama? U poređenju sa prethodnim godinama nivo bezbednosti je jako loši. Mi nismo imali neku bezbednost i ranijih godina, ali zadnjih dve godine svesni smo i sami vidimo da se nivo bezbednosti jako pogoršava. Za srpsku zajednicu to je atak, a sami smo svesni zbog čega sve to radi vlada Aljbina Kurtija. Pa bolje je bilo pre nego sad. Zbog čega? Pa zato što je bilo mirnije, bila je naša policija, bilo je sve naše i tako da je to bilo sve sigurno, a sad nesigurnosti. Primetno je dosta ljudi koji ne žive ovde, onda primetna je velika koncentracija policijskih vozila koja neprestano špartaju i vozila koja imaju civilne tablice, na šetalištu ima dosta ljudi koji ne žive u Mitrovici, koji, da kažem, borave neprestano u baštama, sad koji je cilj svega toga, ne znam. Narod je u principu uznemiren, ne zna šta će biti dalje, non stop se dešavaju neka hapšenja, tako da situacija nije baš, mislim da je gora što se tiče trenutne situacije nego ranijih godina. U poređenju sa prethodnim godinama je ogromna razlika. Znači, bezbednost situacije je više nego loša. Znači, to je najbolja reč koju bih mogla da upotrebim, jer zaista više ovo ne deluje slobodno ni da prošetamo dete ulicom. Ne da, u odnosu na prethodne godine, mislim da je ova godina onako najviše kulminirala tom nekom nesigurnošću svih. Ja koja se stvarno nisam plašljiva, ne plašim za sebe, ali gledajući ljude oko sebe, ljude koje volim, zaista je bolno kada vidiš da više to nije čak isto kao što je bilo pre nekoliko godina. Da li imate poverenje u kosovsku policiju? Nemam, verujte da nemam, jer se plašimo samog, znači, zaustavljanja, pa problema vezani za to kako će da reaguju. Ima nekad te zaustave sasvim kulturno, sasvim okej, međutim ne znate na koga ćete naletite, tako da svako zaustavljanje je mogući problem. Pa da ti kažem i dajne. Pa ja sa policijom lično nemam problema, ali niti imam poverenja, niti u ovu, niti prethodu, niti u bilo koju policiju. Znači, nemam nikakvu komunikaciju sa policijom, osim kada me zaustavi, moram da stanem. Oni traže svoja, mislim, traže dokumente šta već traže, ja im to sve dam na uvid i produžavam dalje. Ne. U kosovsku policiju uopšte nemam poverenja. Volela bih da imam, zato što ja inače poštujem bilo koju instituciju i volela bih da to rade objektivno. Znači, ja bih prva snosila kaznu, ako bi to bilo pogrešno parkiranje, prekoračenje brzine. Znači, zaista sam neko ko je spreman da odgovara za svoje postupke, ali neka to rade zaista objektivno, a ne selektivno. Znači, zato prosto nemam poverenja. Volela bih da mogu da imam i to me jako boli. Šta bi po vašem mišljenju dovelo do poboljšanja bezbednostne situacije u Mitrovici? Do poboljšanja bi dovelo smanjenje tenzije uopšte i da se smanji uopšte to prisustvo specijalnih snaga i uopšte da nekako pokažu dobru volju uopšte njihova vlada i ostali prema nama na severu. Da se vrati naša policija i vojska. Pa odlazak jedne i druge vlasti, ovih koji su u Prištini, koji sve ovo napumpavaju, naravno u dogovoru sa Beogradom, koji isto tako pravi tenzije da bi neke druge stvari gurao po tepih. Znači, u principu, to mislim da oni rade zajedno. Na destabilizaciji severa i na odlasku ljudi odavde. Kakav je njihov interes i interes Evropske unije, to ne znam. Meni isto boli to što se, sve ovo što smo mi imali, znači sudstvo, policija, sve ono što je bilo, to je nestalo i sada mi jedino što bi moglo da bude, jer ovo je ipak multietničko ovo mesto, jedino rešenje bi bilo da u toj kosovskoj policiji, bezbednosti situaciji, bude što više, znači i druge nacije, znači da budu i romske, nacionalnosti i srpske, čak ako ima konkursi koji postoje, znači za primanje, i najbitnije bi bilo da se potrudi da svako od njih, da se procena neka tih koji
nas sada na neki način, oni su jedini koji nas obezbeđuju, proceni da su zaista neko ko će da štiti u interesu naroda da radi. Znači, ne u interesu ličnog interesa ili ne znam koga, nego zaista da to bude da zaštiti ili dete, ili ženu, ili čoveka koji je zaista ugrožen, a ne da prave dramu od nečega što ne postoji, a nešto što je strašno da se prave slepi. Ja bih samo volila da se objektivno radi, tu bi bilo rešenje i da imamo nekako više multietničnih, znači ljudi koji rade u tim prosto institucijama.